Na stolovima đačke knjižice, hemijske olovke i koverte s testovima, srpski jezik i matematika, poslednje prislišavanje uputstva profesora. Ne, nije mala matura, već njena generalna proba. Trema i zabrinuti roditelji koji čekaju kraj ispita, jedino su što je nedostajalo da sve bude kao na pravom završnom ispitu koji će se održati 17. i 18. juna. Znači dosta zato što ću videti na kom sam sada nivou i koliko treba da se pripremam. Znam sve to, mislim, prošli put sam dobio 15 bodova i ne znam koliko, nisam ništa učio, tako da samo treba malo da proučim i dobit ću dosta bodova. Prošli probni prijem nisam uradila poprilično dobro, iako nisam vežbala uopšte. Ovaj put sam vežbala više, tako da se nadam da ću ga dobro uraditi. Suština ovog testa pre testa nije ocenjivanje, već analiza. Prilika da učenici vide kako izgleda završni ispit, upoznaju se sa strukturom zadataka, ali i da profesori na osnovu rezultata naprave presek stanja, ustanove gde škripi i tome na pripremnim časovima posvete posebnu pažnju. Sve zarad što boljih rezultata. Treba mnogo uložiti sopstvenih resursa, energije i roditeljskih u smislu dobre komunikacije, stalnog praćenja dece. Deca su negde svesna da je ovo u nekom delu opredeljuje njihov životni put, počinje da opredeljuje i pristupaju vrlo ozbiljno. Mi se trudimo samo da to prođe sa što manje stresa, jer kažemo sve što može da se ispravi nije tako strašno. Ovo je prilika da poprave i isprave. Ta praksa se pokazala odlično i mi ćemo sa njom nastaviti i za sledeće generacije želimo da im pomognemo jednostavno da rezultati na maloj maturi budu što bolji, jer kasnije sledi upis škole, izbor zanimanja, životni poziv možda, tako da je dobro da od malih nogu sarađujemo na onome što je za njih i za državu važno. Današnja generalna proba zapravo je bila teži deo, jer su učenici sve zadatke u testovima videli prvi put. U junu pred njima će se naći 25% delimično poznatih zadataka, ali još samo ove godine. Od sledeće svi zadaci na završnom ispitu učenicima će biti nepoznati. Kao novina biće uveden i treći test sa gradivom iz geografije, istorije, biologije, fizike i hemije.